evo prošle nedelje smo imali jednu donaciju od nama člana i bandi, to je bilo igralište za našu decu. Ove nedelje imamo donaciju Evropske unije u saradnji sa lokalnom u vrednosti preko 300.000 dinara, to su igračke koje su nama bile stvarno preko potrebne, jer u manjšem deveti imamo trenutno preko 320 deteta, među njima su i deca migranata, imamo ih 5 trenutno. Moram da kažem da taj broj ovaj varira, naravno. Imali smo ih i desetak septembra meseca, ali trenutno imamo 5. Inače, ovo je zamišljeno kao jedna kreativna radionica, zajedno radimo sa roditeljima i deca zajedno sa mamama i tatama. Trenutno imamo i oni su čeljeni 10 dece i imamo isto i roditelja. Pokušavamo jelku, prirodnu jelku, pravimo ukrase, zajedno s vaspitačima i to tako tako lepo ospiti na lice naše deci. Zadovoljno su igračke, su stvarno velika vrednost za nas.